Kaže, deca treba da biraju da li će da idu na veronauku i da li će da idu na građansko. I ja reko, zašto deca treba da biraju da li će da idu na jedno i na drugo? Pa reko, zato što deca ne znaju, oni treba sami da se opredele, to je sloboda izbora, sve to reko u redu. Ajde pitamo decu da će da idu u školu ili neće. Da će da idu na matematiku, da će da idu na fiziku i sve to. Pa kaže, to nije isto, kako to nije isto? Pa zato što je ovo dobro za njih. Pa čekaj, hoće kaže da vera nije dobra za njih. Znači, mi smo krenuli da filtriramo šta mi mislimo da je dobro za nekoga i da se u vezi toga opredeljuje. To je zamka, da ti misliš da imaš izbor. Ja tebi stavim dve čaše i kažem ti da li hoćeš da popiješ to ili to. Tebi se ne pije ni jedno ni drugo. Ali ja sam tebi dao izbor. Koji u stvari ti ne možeš, ti kažeš, ali ja neću ni jedno drugo. Ja to tebi nisam dozvolio. Ja sam tebi, ne razumeš ti mene. Ili to, ili to. Prednosti toga su to. I ti onda živiš u nekoj iluziji da imaš neku slobodnu izbor.